Imamo nekoliko pitanja. Poštovani profesor, uveren sam da je zemlja ravna, ali samo jedno objašnjenje molim. Isusa će u drugom dolasku vidjeti svako oko. Ako je zemlja okrugla, ja ovde, a moja sestra u Kanadi, nemoguće je da ga vidimo istog časa. Dakle, Bog je stvorio svet i kada Hristos bude došao po drugi put, i to će biti čudo Božje. Dakle, nemojte se uopšte brinuti kako ćete vi i vaša sestra videti u isto vreme, jer Bog koji je stvorio taj čitav sistem ima načina da učini ovo. Nemojte uopšte o tome da brinete. Dakle, i Biblija spominje da je zemlja okrugla i tako dalje. Tako da, tu, ja mislim, tim problemom nemojte da se opterećujete, jer stvarno, rekao sam, ima toliko dokaza naučnih da tu nema nikakve dileme. Gospodine profesore, dozvolite da vam postavim isto pitanje koje su postavili učenici Isusu. Kada će to biti? Zar nije bilo dovoljno ratova? Zar nije ova zemlja popila dovoljno nevine krvi? Zar Satan nije dovoljno pokazao šta je zlo? Kakvo zlo još treba da se dogodi da bi Bog pokrenuo finalnu fazu svrši se? Da li nas je Bog zaboravio? Bog nas nije zaboravio. Tačno je, ja vidim ovdje prosto bol da je toliko bilo ratova i toliko krvi i toliko strahota. Međutim, to je još uvijek gledano sa ljudske perspektive. Mi ne znamo božansku perspektivu. Kada se čita Biblija, jasno je da je greh, o kome smo sinoć govorili, problem ne samo ove zemlje, nego da je to problem čitavog svemira. U tom smislu, ja mislim da hrišćani bi trebali da imaju poverenje u Boga, da će Bog učiniti ono što je najbolje. Ostalom, mi živimo samo jedan život, naših 60, 70, 80, 90 godina, i možda nemamo jednu generalnu sliku svega onoga što se zbiva. I u Bibliji imate isto ovakve stavove, da svi patnici koji su patili na ovoj zemlji govore dokle, o Bože, dokle, o Bože. Tako da je ovo i biblijski krik, međutim, treba imati poverenje da Bog najbolje zna šta se događa i zašto on još uvijek čeka. Molim se u svojoj sobi gdje nema nikog, da li je to manje vredno nego u crkvi? Ja bih kazao da je još vrednije nego u crkvi. Molitva, evo imat ćete prilike sa doktorom Galusom da čitate o molitvi, biblijski stav. Molitva je vapaj duše. To je neka vrsta krika čoveka ka Bogu. To je najintimnija stvar. To pokazuje da smo mi ljudi, da želimo da uđemo u zajednicu sa jednim drugim bićem, sa božanskim bićem. I po meni lično, najviše molitve koje volim, to su upravo ove molitve. Kada sam negde sam, u tišini, za mene su to. To ne znači da molitve u crkvi nemaju vrednost. Potrebno je da se i narod Boži, kada se okupi, da se moli. To je jako važno, ali ja mislim da ona molitva kada ste nasamo sa Bogom. I možda ovo me podsjeća na to da vi koji imate dileme još u hrišćanskom životu, pokušajte, molite se kako znate. Ali iskreno, razgovarajte sa Bogom u molitvi i vidjet ćete. Nemojte olako shvatiti. Bog će doći načina da dođe sa vama u kontakt, ako se usuđujete da to uradite. Poštovani profesore Antiću, ima li smisla verovati u horoskop?
Ako pogledate prvo poglavlje u Bibliji, kada je Bog stvarao svet, onda je zanimljivo da su sunce, mjesec i zvezde stavljene u četvrti dan stvaranja. Četvrti dan stvaranja. Ljudi se pitaju, pre toga je stvorena svetlost, kako je moguće da je svetlost pre toga stvorena, a sunce, mjesec i zvezde se stvaraju tek u četvrti dan. Svi narodi oko izraelskog naroda su verovali da su sunce i mjesec bogovi. Bogovi. Svi narodi. I vi znate da su i Vavilonjani, i Egipćani. Egipćani su ga nazivali Ra ili Re. Vavilonjani su ga nazivali Šamaš, bog sunce. Ljudi su bili toliko opčinjeni suncem da su smatrali da to najveće božanstvo. Međutim, ja mislim da prorok Mojsije, kada je pisao izveštaj o stvaranju sveta, da je namerno stavio stvaranje sunca, mjeseca i zvezda u četvrti dan da bi im oduzeo tu božansku vrednost. I zanimljivo je da se u tom izveštaju o stvaranju, u jevrejskom tekstu, nigde ne spominje reč sunce, mjesec. Jer dati nečemu ime kod starih naroda značilo je dati im određenu vrednost. Nego u jevrejskom tekstu kaže videlo veće ili lampa veća i lampa manja. Na taj način Biblija oduzima svaku nadprirodnu vrednost suncu i mjesecu. I onda dodaje onako lakonski i zvezde, i zvezde. Zvezde nemaju nikakvu nadprirodnu vrednost. U Bibliji strogo se zabranjuje Izraelcima koji su bili Božji narod, a i danas neki od njih su Božji narod, svakako ne narod u cjelini, nego ljudi koji to žele. Rečeno je da svi koji gledaju u zvezde, u mnogim tekstovima Biblije, kaže nemojte gledati u zvezde, molite se Bogu. Zvezde su samo lampe koje je Bog postavio da osvjetljavaju. Bog određuje i pomaže, određuje sudbinu ljudi. Dakle, ovaj čitav biznis u vezi zvezda, možemo o tome jako puno da govorimo, nije biblijski osnovan. Da li je tačno da je Mihajlo Pupin bio mason, zar to nije u suprotnosti sa onim iznetim stavovima od sinoć? Ne znam da li je Mihajlo Pupin bio mason, ali njegovi stavovi, kada je u pitanju hrišćanstvo i Biblija, su bili daleko ispred svog vremena i to je taj deo u ličnosti Mihajla Pupina. To je veliko, to je zaista divno i ja mislim da čovjeka treba gledati kroz tu perspektivu. Pročitajte ovu knjigu i vidjet ćete koliko je zaista veliki doprinos dao Mihajlo Pupin. Dobroveče, profesore. Ako je Bog beskonačan, zar nismo mi deo Boga? Ne, mi nismo deo Boga. Takav stav se zove panteizam. Panteos, znači svuda Bog. Recimo, George Friedrich Hegel je imao takav stav. Današnji hinduizam ili budizam imaju takav stav da Bog nije ličnost i da Bog nema mjesto svoga stanovanja u svemiru, nego je Bog neka vrsta sile koja prožima čitavu realnost. Na primjer, najpoznatija Hegelova izjava jeste da sve što je realno je i racionalno i što je racionalno to je i realno. Drugim rečima, čitava stvarnost je prožeta nekom racionalnošću. I naravno njegove teze o tezi, antitezi, sintezi i tako dalje. Ovakav stav da smo mi deo Boga, postoji i druga jedna filozofija koja se zove proces teologija gdje smo mi deo Boga, ali po tome Bog ne zna budućnost, nego s obzirom da u Bogu se nalaze svi ljudi koji su ikada živjeli, Bog je, ima kolektivnu mudrost svih ljudi koji su ikada živjeli, ali on ne zna budućnost. To nije biblijski stav. Mi smo Božja stvorenja, postoji razlika između Boga i njegovih stvorenja. Bog je ličnost i ne znam tačno na što ste mislili, ali, dakle, u panteističkom smislu mi nismo deo Boga. Mi smo Božja stvorenja, mi smo posebne ličnosti. Drugo pitanje, da li je Bog u kog vi verujete, a stvorio je sve, stvorio i druge religije? Ja iskreno verujem da u svim religijama, svuda, Bog ima svoj narod. Ja verujem da
i u islamu, i u među budistima, i hinduistima, i šintoistima. Ja sam nedavno bio u Japanu i Japan je zvanično šintoistička zemlja. Car je šintoista, a to je paganska, mnogobožačka religija. Ali i u Japanu, i u drugim religijama, i u islamu, Bog ima svoj narod. To pitanje raspravlja apostol Pavle u prvoj glavi Rimljanima poslanice. I sada Pavle kaže ovako. Jevreji su imali pisanu Božju reč i mogli su doznati o Bogu. Ako nisu doznali o Bogu, onda su krivi što nisu doznali. A šta je sa svim drugim narodima, neznabošcima? Pavle kaže i oni su krivi ako nisu doznali o Bogu. Zašto? Jer su imali prirodu i on kaže u prirodi su mogli da spoznaju večnu Božju silu. Slušajte taj izraz drugog, mi Pavla često nazivamo drugi osnivač hrišćanstva. On je posle Isusa Hrista utemeljio hrišćanstvo. Pavle kaže da ljudi u prirodi mogu videti večnu Božju silu. Večnu Božju silu. Tako da ja verujem da svi oni ljudi koji žive negde na bilom kom delu sveta i služe Bogu prema svetlosti koja im je data, da su ti ljudi Boži narod. Ovde ne mislim sada na ljude koji kalkulišu sa Bogom. Ja sam sreo mnogo takvih ljudi. Imate ljude koji idu lakšim, oni ne žele da slede. Naprimjer, mi ovde, neki od vas ste me pitali kako ja da znam sada šta i gde i kako. Znate koji je najjednostavniji način? Po meni, to sam uvek govorio ljudima na ovakvim sastancima, 10 Božjih zapovesti. Nemojte slušati ni Janka, ni Marka, ni mene, ni koga god drugog. Pročitajte 10 Božjih zapovesti. Te Božje zapovesti su iste u svim, svuda, iste. One su zapisane u Bibliji, pa proverite gde stojite tu sad. Ja čak, da li dozvoljavate za trenutak da ih izrecitujem ja večeras? Ne bih želeo da odem. Naprimjer, prva Božja zapovest kaže, ja sam Gospod Bog tvoj, koji sam te izveo iz zemlje Misirske, iz doma ropskoga, nemoj imati drugi bogova uza me. Znači, hrišćanstvo je monoteistička religija. Mi ne verujemo u više bogova, mi verujemo u jednoga boga. Jednoga boga. Sve što je vrednije od Boga u našem životu, to može biti i naš Bog danas. Zato ova prva zapovest kaže, ja sam Gospod Bog tvoj, ona je prilagođena izraelskom narodu, ali je princip isti za sve ljude, koji sam te izveo iz zemlje Misirske, iz doma ropskog. I Bog nas izvodi iz našeg ropstva. Zato nemoj imati drugih bogova uz me. Druga Božja zapovest. Ne gradi sebi lika rezana, niti kakve slike od onoga što je gore na nebu, niti dole na zemlji. Nemoj im se klanjati, niti im služiti. Jer sam ja, Gospod Bog tvoj, Bog revnitelj, koji pohodim grehe otačke na sinovima do trećeg i do četvrtog kolena, a čini milost na tisućama onih koji me ljube i drže zapovesti moje. Ova zapovest, pročitajte u kontekstu onog što je Dositej Obradović kazao, pa ćete razumeti, ako želite. Jako je. Znači, ne gradi sebi lika rezana, niti kakve slike od onoga što je gore na nebu ili dole. Nemoj im se klanjati, ne moli se pred slikama i pred kipovima. I tako dalje. To je druga Božja zapovest. Treća Božja zapovest kaže, pročitajte na kalendaru, pravoslavno. Treća Božja zapovest kaže, ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga tvojega, jer neće pred Gospodom biti prav ko uzme ime njegovo uzalud. Vi znate da smo mi kao narod jedan od naroda koji najviše psuje i Boga, uključujući i Boga. Ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svojega, jer neće pred Gospodom biti pravo. Ili ne nazivaj se hrišćaninom, ako to stvarno nisi, ili ja, svi mi. Četvrta Božja zapovest. Sećaj se dana subotnog da ga svetkuješ.
Šest dana radi i svršu i sve poslove svoje, a sedmi je dan odmor Gospodu Bogu tvojemu. Tada nemoj raditi ni jednoga posla, ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni stranac koji je među vratima tvojim. Jer je za šest dana stvorio Gospod nebo i zemlju, a u sedmi dan počinu i posveti ga. To je četvrta Božja zapovest. Odlučite sami o čemu se ovdje radi. Peta Božja zapovest. Poštuj oca svojega i mater svoju, da ti se produže dani na zemlji koju ti dade Gospod Bog tvoj. Odnos prema roditeljima. Jako bitno. Šesta Božja zapovest. Ne ubij. Tako kratko, ali po Hristu, u njegovom tumačenju ove zapovesti, na gori blagoslova, mi možemo da ubijemo i kada mrzimo brata svojega. Ne ubij. Sedma Božja zapovest. Ne čini preljube. Na osnovu Hristovih reči mi ne moramo da učinimo preljubu samo ako odemo u krevet sa nekim ko nije naš partner ili žena, suprug, supruga, nego Isus je kazao ako čovjek pogleda na ženu sa željom, već je učinio. To znači da hrišćanstvo ide toliko duboko da želi da očisti naše unutrašnjost našu. Ili sljedeća zapovest, to je koja? Osma. Ne svjedoči lažno na bližnjega svojega. Ne laži ili ne kradi, jer sam ja preskočio. Osma je ne kradi. Deveta je ne svjedoči lažno. Drugim rečima, govori istinu. Isus je kazao, ako si hrišćanin, tvoja reč neka bude da, da, ne, ne. I deseta Božja zapovest je ne poželi žene bližnjega svojega, kuće njegove, niti išta. Drugim rečima, raduj se sa radosnim i plači sa onim ko plače. Evo, tako da Bog ima svuda svoj narod, ali ja ne vjerujem da ljudi koji kalkulišu, koji idu lakšim putem, hrišćanstvo nije ovdje uvijek lako, razumete? Evo još ovo zadnje pitanje, vrijeme je prošlo. Lepo mi je ovo mjesto, ova sala. Hvala vam što se predavanja nastavljaju. U okruženju reči profesora Antića sa propovjedanice. Osjećam se kao u oreolu duha našega Gospoda. Pa hvala vam, ovo je lepo. Dobro. Večeras. Ja ću vas povesti u jednu kuću. Ićemo u knjigu propovjednikovu. Ako neko ima Bibliju, vi možete da otvorite to poglavlje. To je 12. glava knjige propovjednikove. Ali vidjet ćete da u tom poglavlju se govori o jednoj kući u glavnoj ulici. Bilo gde da idete u bilo kako malo mesto, selo, zaseo, grad, imate obično glavnu ulicu. Ja sam jutros ovdje prošetao po Novom Sadu, po centru i prelepo je. Nisam ja video da su tako te fasade lepo ofarbane. Inače, imam jednu koleginicu, profesorku iz Finske, koja predaje tamo gdje ja predajem u Engleskoj. I imali smo sastanak dan prije nego što sam krenuo ovamo. I ona je čula da ja dolazim u Novi Sad. Ona je toliko bila uznemirena, pozitivno. Zašto? Jer je neki izdavač u Finskoj počeo da prevodi našu literaturu, Andrića Selimovića, pa u posljednje vrijeme je prevodio Danila Kiša i sad mi je pamet stala još jednog, Tišma, Aleksandar Tišma. I ova profesorka, inače doktor nauke za stare jezika, za jevrijski i grčki, ona sve zna o Novom Sadu, bolje od mene. Iz dela Danila Kiša. Zna i gde je sinagoga, i gde su... I onda mi je kazao, ja bi tako želila da idem u Novi Sad. Jer ona zna čitavu geografiju. Naravno, ja sam malo bio osramoćen, jer nisam dobro čitao Danila Kiša, jako malo sam čitao Kiša, i žao mi je zbog toga, ali evo u Finskoj, da znate da živite u gradu gde je svaki, malte ne...
svaka ulica ima neku istorijsku vrednost. Tako i Novi Sad ima glavnu ulicu. U toj glavnoj ulici postoje kuće. Večeras dozvolite da vas povedem u jednu kuću u glavnoj ulici. Ako samo malo date svojoj mašti prostora za razmišljanje, znate da te neke kuće su stajale tu vekovima možda. Možda par stotina godina. Ljudi su ih renovirali. Šta su ti ljudi koji su živjeli u tim kućama u glavnoj ulici vidjeli? Vidjeli su mnogo toga. Možda su vidjeli samrtničke povorke, možda su vidjeli mladiće i devojke kako plešu na ulici, možda su vidjeli neke pijane ljude kako tu idu. Sve i svašta su ljudi koji su živjeli u toj kući u glavnoj ulici vidjeli. Zanimljivo je da Solomon, o kome smo već govorili, tu kuću u glavnoj ulici smešta u kontekst kraja istorije ovoga sveta. Ja ne želim da vas zaplašim ovo zadnje veče, jer je tema o lepoti, ali ja ću govoriti o tome pri kraju. Ali dozvolite, pogledajte kako Solomon 1000 godina pre Hrista opisuje pojedine stanovnike te kuće u trenutku kraja istorije sveta. Ta kuća u glavnoj ulici može da bude i moja kuća i vaša kuća. Ti stanovnici u toj kući mogu da budem ja, možete da budete i vi. Jedno pitanje se odnosilo upravo na to. Ali dozvolite da krenem od početka, kada je u pitanju 12. glava knjige Propovednikove. Ona glasi, prvi stih, seti se tvorca svojega u mladosti svojoj, pre nego dođu dani zli iz godine za koje ćeš reći nisu mi mile. Pogledajte samo ovaj tekst. Seti se tvorca svojega u danima mladosti svoje, pre nego dođu dani nevolje i godine za koje ćeš reći. Ovdje imate neku vrstu, imate mladost, seti se tvorca, dakle reč je o stvaranju sveta. Dok si mlad, kaže Solomon, dok si mlad, seti se svog tvorca. Pre nego što dođu dani zli i godine za koje ćeš reći nisu mi mile. Možda se odnositi na starost, ali kao što ćete vidjeti ovdje u ovom poglavlju, elementi koji se odnose na starost jednog čovjeka i na kraj sveta su izmešani u ovom poglavlju. Dakle, neki put je starost kad dođu 70, 80, 90 godina. Mi tada umiremo, ali to je početak i večnosti na neki način za nas. Zato Solomon kaže, dok živiš, dok si mlad, razmišljaj da će doći jedno drugo vrijeme. Postoji u 11. glavi pre toga zanimljiv tekst koji kaže, to je 8. stih, koliko god godina da čovjek živi, neka se raduje u svim tim, neka se raduje. Evo, engleski prevod kaže, let him enjoy them all. Neka uživa u svakom danu života. I ako pogledate sada ikone, ikonografiju, ja se ne sećam da sam ikada video ikonu, da se na ikoni neko smeši. Obično na ikoni su ozbiljni neki likovi, veoma ozbiljni, jer se smatra da ne može religiozan čovjek da bude, da se smeje. Solomon kaže, na osnovu Solomona, ovo je jedan od glavnih stihova, kakav je smisao ljudskog života. Život je dar Božji, kao što sam sinoć kazao. Niko od nas ne može dodati svom životu ni jedan minut. To što smo mi živi i što baš mi postojimo, i što imamo ono ime u DNK molekulama. Mi smo jedinstveno biće. Ne postoji ni jedno takvo biće na svetu kao što smo mi. Niko drugi, niko. Mi smo jedinstveni. Zato, molim vas, smejte se i uživajte u svakom danu života. Naravno, ne bez razloga, ali gledajte da se smeh je i veliki lek. Ja sam vidio u Americi, lično, svojim očima, u jednoj velikoj bolnici, gdje su ljudi imali operacije srca, oni su ih vodili poslije toga, poslije operacije na rehabilitaciju i pustili su im humorističke filmove ili su im pričali neke šaljive. Smeh je lek. Koliko god dana da živiš, kaže Solomon,
uživaj u svakom tom danu. Raduj se životu. Jer je život dar Boži. Mi nismo sami sebi mogli da damo život. Ne, mi to život je čudo, kao ja ponavljam ovu reč. Međutim, dok živiš taj život, seti se, kaže Solomon, da će doći kraj ne samo tvoga života, nego i čitave ljudske civilizacije. Postoji neki latinski, stari latini, su to rezimirali ovako. Dozvolite da vas podsjetim na te latinske reči. Jedna od njih poznata je carpe diem. To znači, bukvalno, uzmi dan, iskoristi dan, raduj se u tom danu, carpe diem. Ili postoji ona čuvena akademska himna koju svi akademski građani pevaju. Kada kažu gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. Dok si mlad, raduj se. To je isto što Solomon ovde kaže. Gaudeamus igitur, juvenes dum. Raduj se dok si mlad. Raduj se i u 50. godinama i kasnije. Uživaj u životu. Jer život je fenomen. Fenomen. Ali postoji jedan drugi latinski izraz. Pored ovo carpe diem i gaudeamus. A taj izraz glasi memento mori. Seti se da ćeš umreti. Carpe diem. Uzmi dan. Raduj se. Gaudeamus igitur, juvenes dum. Ali memento mori. Seti se da ćeš umreti. Ja sam predavao jedan predmet u Engleskoj, zove se Issues in Contemporary Theology, savremena teologija, i uvek sam trebao da predajem jednog nemačkog filozofa, Martina Heideggera, i uvek sam ga nekako, nisam mogao da ga razumem. Jednostavno, godinama, pre početka školske godine, i sad ću da predajem taj predmet, za koji dan, i ne mogu da razumem suštinu Heideggera. Ja razumem, on je jedan od osnivača egzistencijalizma, ali suštinu njegove filozofije nekako nisam uspevao da shvatim. Do pre jedno dve godine, te godine sam trebao da predam i kažem sad neću izaći iz kancelarije dok ne razumem Heideggera. Suštinu, šta je njegova poruka? I evo šta, bio sam sam u kancelariji, mene strašno pokreću ideje. Ništa kao dobre ideje. I evo šta sam pronašao kod Heideggera. Heidegger je jedinstven, ovo je mračno izgleda, ali toliko istinito, Heidegger kaže, on govori o autentičnoj i neautentičnoj egzistenciji, ljudi, životu. Govori o smisanom i nesmisanom. Kasnije će Bultmann to da preuzme i zvaće to Geschichte ili historije. I Biblija ima takve izraze. Biblija kaže, možete živjeti vreme sata. Bez obzira da li nešto radite ili ne radite sat. Biblija to zove kronos. Ali tek kada nešto smisaono radite u životu, onda postoji takozvani kairos. Znači, mi možemo vegetirati kao biljke životinje, ali stalno nas i Biblija poziva na smisaon život. Heidegger to zove autentični život. E sad, ili on pravi razliku među esencije i egzistencije. Mi možda samo možemo da egzistiramo, ali esencijalno da se ništa ne događa u našem životu, kvalitativno. E sad, Heidegger ovako kaže. On ima svoje grehe jer je pripadao nacistima, ali posle rata se malo i oporavio, ali bio je snažan mislilac. Heidegger kaže ovako. Da smo mi toliko, da bi trebali stalno na umu da imamo misao da ćemo jednog dana umreti. Ako imamo tu misao na umu, to će nas biće oslobodilački faktor u našem životu. Kako će biti? On kaže, Heidegger, bukvalno, mi smo toliko preokupirani da li imamo rupe na čarapama ili nemamo. Drugim rečima, nekim beznačajnim stvarima. I te rupe na čarapama nas sprečavaju da vodimo esencijalni ili autentični život. Ova misao da ćemo ipak umreti jednoga dana podsjetit će nas da svaki dan živimo autentično. Da se radujemo koliko je moguće tom danu i da živimo svoj autentični život.
Carpe diem, ali u isto vreme memento mori. Seti se da ćeš umreti. I to je ovo što Solomon kaže ovde isto. Drugi stih kaže, dakle prvi stih, seti se tvorca svojega u mladosti svojoj, pre nego dođu dani zli za koji ćeš reći nisu mi mile. A onda drugi stih kaže, pre nego sunce izgubi svoju svetlost i mesec i zvezde potamne. Ja sam sinoć spomenuo da nekoliko tona hidrogena se potroši u jednoj sekundi da sunce potroši. Nekoliko tona u jednoj sekundi. A to sunce je vekovima sijalo. Svaki dan. E sad, ono što je meni zanimljivo u knjizi Propovednikovoj, to je da početak knjige, ovo je posljednje poglavlje u knjizi Propovednikovoj, 12. iz koga ja čitam. A u prvoj glavi knjige Propovednikove kaže, ima jedna ključna reč. Ja ću to sa, on kaže, sunce se rađa i sunce zalazi. Sunce se rađa i sunce zalazi. Kao da je život prosto dosadan. Sunce se rađa. Ključna reč u knjizi Propovednikovoj je ime drugog Adamovog sina koji se zvao Avelj. Avelj znači para. Para ili dah ili taština. Znate da u prvom Mojsijeva 4. glava ima nekoliko protagonista. Ima Avelja, Kaina i Seta. Kain znači i u starim vremenima, biblijskim vremenima, roditelji su deci davali smisaona imena. Smisaona. Kain znači imati, dobiti, posjedovati. I Kain, to ime njemu savršeno odgovara. On je ubio svoga brata, on je ubica. I kada čitate to, 1. Mojsijeva 4. glava, vidite da Kain ima ženu, ima sina, ima grad, ima državu, ima potomke, Lamek je njegov potomak. I čini se kao da zlo osvaja ovu zemlju. Ova zemlja ima gradove, ima potomke, ima... S druge strane, Avelj znači para ili dah. Avelj ne govori u 1. Mojsijevoj 4. glavi, on nema brata, ni jedan put se ne spominje da je Kain brat Aveljev, samo je Avelj brat Kainov. Avelj nema ni brata, nema ni zemlju, nema ni ženu, nema ni sina, nema ni potomke, a on predstavlja dobro. Ovo pokazuje koliko je dobro osetljiva kategorija na ovoj zemlji. Dobro je osetljiva kategorija. Mnogi teolozi smatruju da knjiga Propovednikova nikada ne bi bila napisana da nije bilo 1. Mojsijeve 4. glave. Solomon je bio fasciniran ovom nepravdom. Ovaj zli čovek, ubica, on ima, dobija, posjeduje. S druge strane, Avelj je kao para. Dobro na ovom svetu je kao para, kao da. Izgleda beznačajno prosto. I kada čitate prvu glavu knjige Propovednikove, onda on kaže, sve je Avelj, Avelj. Da god čitate ovu reč, taština, to je jevrejska reč Avelj. I onda kaže, sunce izlazi i sunce zalazi. Sunce izlazi i sunce zalazi. I to izgleda kao da je dosadno. Ali u 12. glavi, iznenada, to isto sunce koje je vekovima izlazilo i zalazilo, ovoga dana neće više. Postoji dan u ljudskoj istoriji kada sunce više neće izaći. Pre nego što sunce izgubi svetlost i mesec, znači postoji dan, to isto sunce koje je trošilo tone energije, svakoga dana, postoji dan u ljudskoj istoriji kada će sunce prestati da obasjava zemlju. Toga dana, kada će sunce izgubiti svoju svetlost i zvezde postati tamne, kako kaže i mesec i zvezde, šta će se dogoditi u kući u glavnoj ulici? Evo, ukratko, malo je teže kad budete čitali Daničića prevod, jer Daničić, čini mi se, nije razumeo sasvim ovo i nećete moći sasvim iz Daničića, ali pročitajte nekoliko prevoda. Imate jednu ovde reč kada, kada. To znači toga dana, kada sunce pomrča i mesec izgubi svoj... Šta će se dogoditi u kući u glavnoj ulici? Evo šta će se dogoditi. Prva stvar koja će se dogoditi ovde kaže kad će čuvari kuće da uzdrhte. Ko su ti čuvari kuće?
Možda možemo da pretpostavimo da, ja se sećam kad sam bio u Hollywoodu više puta i sve one vile imaju one security, svi stoje dobro naoružani i čuvaju bogataše. Možda su to ti. Ti security bi trebali da budu najhrabriji. Međutim, ovo je očito kuća bogataša. Toga dana, kada sunce pomrča i mesec svoju svetlost izgubi, i ti čuvari kuće će uzdrhtati. To je kontradiktornost, oni nikada ne treba da uzdrhte, ali tog posebnog dana u ljudskoj istoriji i oni će zadrhtati. Šta će se još da se dogodi? Kaže da će jaki ljudi se pognuti. Ko su ti jaki ljudi? Možda je to glava kuće čoveka da nastanu problemi u porodici. On uvek stane i kaže sad ćemo mi da rešimo taj problem nekako. Međutim, postoji dan u ljudskoj istoriji kada će sunce da pomrča i mesec svoju svetlost. Toga dana i ti ljudi koji su uvek bili nekako hrabri i oni će se pognuti, kaže ovde tekst. Međutim, ne samo to. Kaže se, sljedeća rečenica koja ovde stoji jeste da će mlinarice prestati da... Znate, hleb nije uvek postojao kod starih naroda. Ljudi su mleli svakodnevno pšenicu i pravili hleb. Toga dana i hleb će prestati da se pravi. Ne znam da li ste videli Pompeje u Italiji. Ja sam bio jedan put u Pompejima. Znate da je vulkan prekrio, Vezuv je prekrio Pompeje. I video sam jednu pekaru gde je još uvek hleb bio ostao. Jer je lava sve prekrila i ostalo je kao u prvom veku posle Hrista. Postoji dan, kaže Solomon ovde, kada će i poslednji hleb biti izvađen iz šporeta. Toga dana ovi stražari kućni će zadrhtati. I ti jaki ljudi u kući će se sagnuti i prestaće da se pravi hleb. Onda sljedeća rečenica kaže, oni koji gledaju kroz prozore potamneće. Drugim rečima, ti koji su vekovima gledali u toj kući u glavnoj ulici, gledali su prolaznike, toga dana, kada mesec i sunce izgube svoju svetlost, neće moći da vide više ništa na toj ulici. I onda jedna zanimljiva, četvrti stih kaže, kada se vrata na ulici zatvore. Ja sam čitao mnoge komentatore, oni smatruju da je to reč o biznisu. Postoji dan u ljudskoj istoriji. Mnogi od vas se možda bavite biznisom, nekim biznisom. Postoji dan u ljudskoj istoriji kada će vrata u glavnoj ulici biti zatvorena. Nema više biznisa. I ne samo to. Kaže sljedeći, kada će ljudi ustajati na zvuk ptica. Autori smatruju kako od Hičkoka da je ovdje reč o onim pticama, grabljivicama. Sad možete zamisliti tu čitavu scenu, da ja samo rezimiram, kako Solomon opisuje tu kuću u glavnoj ulici. Toga dana, kada će sunce izgubiti svoju svetlost i mesec, on opisuje, znači, ovi stražari kućni, stražari će drhtati. Oni najjači u kući će se sagnuti. Neće više biti hleba. Nema više biznisa. Zato što će se vrata na prodavnicama će se zatvoriti. Ptice, te grabljivice, lete. Dakle, jedan užasan opis koji ovdje nalazimo. I onda strah će biti kada će ljudi biti uplašeni od onoga što se zbiva. I onda ima još nešto zanimljivo u petom stihu gdje se spominje kada će želja nestati. Komentatori smatraju da je to dan kada će i seks nestati. Čitajte vi sami pa ćete vidjeti. I onda će čovjek otići u svoju večnu kuću i tako dalje. Dakle, kada ima još jedan važan stih, dozvolite da vam pročitam sedmi stih, i toga dana će se prašina vratiti u zemlju odakle je i došla, a duh će se vratiti Bogu koji ga je i dao. Ovdje je reč o smrti jedne individue, ali reč je i o kraju istorije sveta. Tako Solomon opisuje tu kuću u glavnoj ulici. Dozvolite za trenutak samo, sada ako budete čitali ovu 12. glavu kod svojih kuća, da vidite kako je Gospod Isus Hristos to opisao u 24. glavi Evanđelja po Mateju. U 24. glavi Evanđelja po Mateju kaže ovako, to je 29. stih. Odmah posle nevolje dana tih, ovo sada Hristos govori, odmah posle nevolje dana tih, sunce će pomrčati
i mesec će izgubiti svetlo svoju, i zvezde će pasti s neba, i nebeska tela će se pokrenuti. Isus isto koristi ovaj isti stih koji se koristi i u knjizi proroka Joila, da bi opisao sudnji dan, ili Hristov drugi dolazak, ili kraj ove civilizacije. Kraj ove civilizacije. Sunce će pomrčati, mjesec će se... I u tom trenutku, 30. stih kaže, pokazat će se znak Sina Čovečijega na nebu. Od vremena Svetog Augustina pa nadalje, ljudi su tumačili kakav će to znak, jer Sin Čovečiji koji dolazi i znak su dve različite stvari. Pa su smatrali i dan danas i katolički teolozi, i neki protestantski i pravoslavni teolozi smatraju da će to biti znak krsta koji će se pojaviti na nebu pre nego što se pojavi Gospod Isus Hristos. Ja smatram da taj znak o kome govori ovde Isus je najverovatnije je oblak ili su oblaci, jer u knjizi proroka Danila kaže da će Gospod Isus Hristos doći na oblacima nebeskim. Pre toga, dozvolite samo da kažem da u Hristovim takozvanim eschatološkim govorima postoje tri vrste znakova kada je u pitanju njegov drugi dolazak. Postoje lažni znaci. Isus je mnogo posvetio tome. Lažni znaci o Hristovom drugom dolasku. Čitajte Matej 24 i vidjet ćete. Postoje takozvani znaci blizine Hristovog dolaska. Ratovi, gladi, zemljotresi. Međutim, Isus kaže to još nije kraj. Ali postoji samo jedan znak. Jer kad su učenici pitali, to što je neko citirao u pitanjima, kakav je znak tvoga dolaska? Dakle, nije u množini, kakvi su znaci, nego kakav je semejon je grčka reč. Kakav je znak tvoga dolaska? I onda Isus kaže, tada će se pojaviti semejon, malo kasnije, znak Sina Čovečega na nebu. Drugim rečima, to je kraj ljudske civilizacije i kraj ljudske istorije. Dragi moji prijatelji, dame i gospodo, imali rešenja? Ja nisam želeo da vas plašim večeras, ali to je biblijsko učenje i moja je dužnost da to pročitam. Evo sada rešenja koje mudri Solomon nudi u 12. glavi 13. stihu. To je sada njegov kao kraj. Posle svega što si čuo, ovo je zaključak. Ovo je zaključak, kaže Solomon. Koji je zaključaj? Boj se Boga, bojte se Boga i držite njegove, bojte se Boga i držite njegove zapovesti. I onda ima jedna kratka rečenica. Za vas koji volite teologiju, malo dublju teologiju, ja znam da mnogi nas gledaju, mnogi od vas ste mi rekli, čak i u manastirima i na raznim mestima, i ovo malo je upućeno sad mojim kolegama teolozima. Znači, Solomon kaže, ovo je sada zaključak, zaključak. Bojte se Boga i podajte mu slavu. A onda na kraju ima što ne možete iz našeg jezika da zaključite, samo kaže Solomon, jer je to sve čoveku. Međutim, u jevrejskom tekstu kaže, hakol ha-adam, jer je sve Adam. Bojte se Boga i držite njegove zapovesti, jer je sve čovek ha-adam. Hakol ha-adam. Knjiga propovednikova počinje rečima hakol habel, sve je avel, sve je para, sve je taština. Tako počinje knjiga propovednikova, ali se završava rečima hakol ha-adam. Jedina nada za čovečanstvo jeste ponovno stvaranje sveta. Adam je aluzija na Božje stvaranje sveta. Dame i gospodo, ne treba da imamo iluziju. Ima jedan američki teolog, zove se Reinhold Niebuhr, koji je analizirao američku psihu i to se sad upravo događa. Kad god Amerikanci biraju novog predsjednika, onda veruju, sada počinje zlatno doba. Kao na primjer sada. Sada će Donald Trump da donese. Pa i mi Srbi smo se uključili u... Reinhold Niebuhr analizira američku psihu i kaže, dragi moji Amerikanci, nemojte imati iluzije. On je razvio jednu teoriju koju je...
koji je nazvao approximate justice, to znači približna pravda. Političari su važni, oni mogu da donesu neko bolje ili lošije vreme, ali da radikalno izmeni neki čovek ljudsko stanje smrtnosti i prolaznosti, od toga nema ništa. Neće, dragi moji prijatelji, ni Vladimir Putin, ni Donald Trump, niti iko drugi od naših političara da nam donese smisao života i neki trajni boljitak, od toga nema ništa. Jedina nada po Solomonu, jedina nada, hakol ha adam, je trenutak kada Gospod Isus Hristos bude došao i kada će Bog da ponovo obnovi ovaj svet i eliminiše svaku bolest, svaku suzu, svaku tugu. To je nada za sve. Druge nade, ja ne znam, ako je ima, vi je dajte, u ovo drugo ne verujem. A sada, na kraju, dozvolite da vas podsjetim na samu, dok čekamo taj dan, dok čekamo Hristov drugi dolazak. Evo, pogledajte slatkog pesnika jevrejskog i biblijskog, koga jevreji i čitav svet jako voli, to je car David. To je 27. psalam. 27. psalam, ne želim da detaljno analiziram, ali imate sljedeću situaciju. David još nije car, on je begunac u judejskoj pustinji. Krije se po pećinama judejske pustinje. Car je čovjek po imenu Saul, koji vidi pretnju u Davidu i želi da ga ubije. Svaki dan šalje svoje vojnike da ga pronađu i da ga ubiju. I u prva tri stiha se govori o neprijateljima, o vojsci, o kako žele da ga ubiju. A onda iznenada, u četvrtom stihu, David kaže ovako. Jednu stvar, samo jednu stvar ištem od Gospoda. Samo to želim. I vi biste očekivali sada svaki čovjek da bi molio Boga za odbranu, za vojsku, za zaštitu. I ovo je jedna od najiznenađujućih molitava u celoj Bibliji. Kada David kaže, a David je imao istančano sluho za duhovne stvari, samo jednu, samo to ištem od Boga. Šta je to jedno? Kada biste imali mogućnost da od Boga tražite samo jednu stvar, šta biste tražili? Evo šta David ište. Samo jedno tražim od Gospoda. Da sve dane života mojega živim u domu Gospodnjem. I onda imate ovu rečenicu. Na engleskom kaže to gaze upon the beauty of the Lord. Da gledam krasotu ili lepotu Božju. Po Bibliji, ja ću rezimirati sada jedno široko područje, postoji centar svemira, postoji središte geografsko i duhovno središte svemira. Biblija to naziva presto Božji ili svetinja Božja. Dakle, postoji mesto u svemiru gde Bog stanuje. Bog nije neka sila koja prožima čitav. On jeste sila, ali Bog može da bude svuda u isto vreme, ali Bog ima i mesto svog prebivanja. Biblija to naziva svetinja ili presto Božji. I David je to jako dobro znao. To je mesto gde stanovnici čitavog svemira dolaze da budu zajedno sa Bogom. I David kaže, samo jedno ištem od Boga, samo to tražim, da sve dane života mojega živim u svetinji Božoj. Zašto? Da gledam lepotu Božju. Vi znate da je Dostojevski kazao da će lepota da nadvlada, da pobedi svet. Za Dostojevskog lepota je Isus Hristos. Isus Hristos. Mi možemo i duhovno, kako to apostol Pavle kaže, da putujemo kroz svemir i u svojim mislima da gledamo krasotu Božju. Ja verujem da je Bog, On je naš Otac. U Božjoj prisutnosti mi ćemo se osjećati najlepše, najlepše. Gledajući lepotu Božju i mi ćemo menjati svoje ružne stvari. Jer mi smo ružni u suštini, ne fizički, ja govorim o duhovnoj ružnoći. Gledanjem lepote Božjega karaktera i mi možemo da se menjamo. Zato se David molio Bogu i kazao, za jedno samo molim Boga, da sve dane života živim, da gledam krasotu Božju. Ali postoji još ovdje jedna rečenica
i da ga tražim u njegovom hramu. Zanimljivo je da je tu upotrebljena jevrijska reč bakar. Bakar. Bakar znači intelektualno razmišljanje. Dok je noam, prva reč, da gledam krasotu Božju, više osjećajna stvar. Bakar je intelektualno razmišljanje. Drugim rečima, religija, hrišćanstvo nije iracionalna stvar. Religija, mi koristimo i svoj razum i svoje osjećanja. Dakle, mi smo pozvani, dok čekamo sudnji dan, dok čekamo Hristov drugi dolazak, mi smo pozvani da u svojim mislima putujemo kroz svemir, da se pridružimo stanovnicima drugih planeta i da posmatramo lepotu Božju. Kako to možemo činiti? Možemo da činimo kada se molimo Bogu, možemo da činimo kada čitamo Božju reč. Ima različiti načini. Kada razmišljamo o Bogu, mi možemo da gledanjem u lepotu Božju da se menjamo. Ima recimo jedan stih koji je jako lep. To je 8. stih. Moje srce mi kaže, traži lice njegovo. Tvoje lice, o Gospode, ja ću tražiti. Smisao ljudskog života je u traženju lica Božjega. Dozvolite da završim sa jednim primjerom koji se nalazi kod Tolstoja, velikog Tolstoja, kako ga neki nazivaju prorok iz Jasne Poljane. Dakle, većina od vas je verujem da ste čitali Rat i mir, na ovim prostorima to je važno štivo. U Ratu i miru, BBC je pre godinu dana, mislim, emitovao celu seriju Rat i mir, jako lepo su to snimili. Najlepši glumac u toj seriji je glumio lik Andreja Bolkonskog. Ko je Andrej Bolkonski? Andrej Bolkonski je plemić, neverovatno lep čovek, oženjen sa također lepom, prelepom ženom, ona je trudna, očekuju bebu, sve imaju, sve. Ali veliki majstor ljudske psihe, Tolstoj, čita po toj duši Andreja Bolkonskog, lik koji je on stvorio svakako. Ali često je Tolstoj stvarao na osnovu pravih likova. I Tolstoj kaže, iako Andrej Bolkonski ima bogat, lep, oženjen, dobro, očekuje bebu, status u društvu, duboko negde nezadovoljan, u prolomu duše svoje, duboko nezadovoljan. Ne zna ni on sam da objasni to svoje duboko nezadovoljstvo. Rat je sa Francuzima. Celi roman Rat i mir je o tome. I približava se ona čuvena odlučujuća bitka kod Austerlica. Ja mislim da je to bi 1903. ili zaboravio sam. I Andrej Bolkonski kaže, ja ću ići u tu bitku. I noću pre te bitke Andrej Bolkonski sanja san. I u tom snu on jaše na svom konju sa mačem i kopljem u ruci. I on, Andrej Bolkonski, donosi pobedu svojoj dragoj majci Rusiji. I tek posle te pobede on u snu osjeća da je on srećan i zadovoljan. Po prvi put u životu on osjeća da je nestao onaj nemir i duboko nezadovoljstvo. Probudio se iz sna, jutro je došlo, Andrej se obukao, seo na svog konja pod punom ratnom opremom protiv profesionalnih Napoleonovih vojnika i kreće u boj, silno, podstaknut snom koji je sanjao prošle noći. I kreće u juriš. U tom prvom njegovom jurišu francuski vojnik ide nasuprot njemu. Mač francuskog vojnika ga probada, on pada na zemlju, krvari i leži na zemlji. I veliki Tolstoj je kazao jednu rečenicu koju
koja je zaista velika. Dok Andrej Bolkonski leži, kao da nikada pre toga nije imao vremena da pogleda u nebo. Nikada. On je bio suviše zaokupljen rupama na svojim čarapama. Da citiramo Heideggera. Po prvi put oko njega konji, topot konja, mačevi, vriskaju ljudi, umiru. A Andrej Bolkonski gleda u nebo i kaže te čuvene reči, to večno plavo nebo. On nije umro tu, umro je nekoliko mjeseci kasnije. Ali kada je Tolstoj u njegova usta stavio to večno plavo nebo, setio se Andrej Bolkonski da postoji večno biće u svemiru, da postoji Bog. I jedino Bog može čoveku vratiti smisao, mir i sreću u životu. Hakol ha-adam, sve je Adam, sve je u božanskoj stvaralačkoj moći. Iako je, dame i gospodu, svuda oko nas, ovo vreme je užasno u kome mi živimo, užasno. Nema svetlosti na kraju tunela. Dok bitka traje svuda oko nas, pogledajte u to plavo nebo. Pogledajte, obratite se Bogu. To je jedino biće koje će vam doneti mir i zadovoljstvo. U svetu gde nema, gde nije lako živeti, ali sa Bogom je lakše preživljavati bitke života. Dok ne dođe dan kada će zlo biti eliminisano sa prostora svemira. Hvala vam beskrajno što ste bili tako divni slušalci proteklih dana. Ja nikada neću da zaboravim ovu seriju predavanja. To je više od svega što sam ja mogao da očekujem da po ovakvom vremenu ste svake večeri dolazili. Za mene je to milost Božja i ja sam Bogu zahvalan i zahvalan sam za sve vas. Ono što bi na kraju još želeo da kažem, ja sam prvi put video ovo večeras, predavanja koja će doći, već 18. januara, dr. Laszlo Galus, koji je neverovatno dobar teolog, govorit će o smislu molitve u svetu koji se ruši. Nastavite da dolazite na predavanja. Proučavajte Sveto pismo. Život prolazi, ali ima nešto što ostaje za celu večnost. Postoji druga predavanja. Ja mislim da ste dobili, dakle, 25. januara, Paskalov put do Boga, zatim dr. Saša Todorović, filozofsko-teološki dokazi za postojanje Boga, zatim 8. februar, trebali praštati i tako dalje. Jako dobra predavanja i teme su izvanredne i neka vas Bog sve blagoslovi. Prijatno i laku noć.